Dragi gledalci, sindikat u redakciji Rally Guma je odlučio da ja promenim posao. Umesto testiranja automobila, sada sam dobio specijalan zadatak da vodim pijačni barometar u našoj novoj poljoprivrednoj emisiji. Ne brinite ništa, pokušat ću da budem interesantan koliko sam bio to i do sada. Evo ovde sada imamo šta? Paradajz za 90 dinara, papriku za 100, 110, breskve su negde oko 120, 130, mraz i led su gotovo ubili kajsije, tako da ih jedva i naći na tržištu. Sve u svemu, narod u Srbiji će ove jeseni, odnosno ovog leta, imati dovoljno voća da može da se prehrani. Međutim, postavlja se jedno pitanje. Sva ova roba na ovoj tezgi ne bi bila dovoljna da se plate administrativni troškovi za ugradnju automobilske kuke kojom naši pijačari dolaze na pijacu i donose robu kako bi hranili građane i svekoliko srpstvo, uključujući nacionalne manjine. Kako bi legalizovali taj službeno nazvani uređaj za vuču vozila, prosečan pijačar treba da radi 15 dana za to. Zaista nema smisla, ne samo što to neće ugroziti bezbednost saobraćaja, već će ozbiljno ugroziti možda i snabdevanje naših gradova. Moram priznati, u prethodnoj izjavi sam vas doveo u zabludu. Nisam postao prodavac povrća, niti želim da napravim srpsku salatu. Ipak smo ovde došli pre mog godišnjeg odmora, tako sam se i opremio. Napravimo jedan test da je gledate dok smo mi na moru, naša redakcija. Dakle, danas na testu je šta? Automobil koji vam se čini poznatim. Zašto? Zato što ga već viđete na ulicama naših gradova. Odlično se prodaje. Suzuki Ignis. Danas su ljudi malo poludeli, sve veće je gužva u gradovima, oni kupuju sve veće automobile. Ovo naše malo čas spomenuto svekoliko srpstvo ima i sledeći problem. Ili ima para, ili nema para. Oni koji nemaju para dovijaju se na razne načine kako bi selio bilo kakav automobil. Oni koji imaju voze BMW, Mercedes, Audi. Za one koji imaju svojih desetak do 12.000 eura, evo jednog automobila umesto polovnjaka. Danas ćemo probati, kako smo rekli, Suzuki Ignis, a srpska salata dolazi nešto kasnije, tamo na moru, pošto smo paradajz turisti, nosimo sve sa sobom. Toliko najkraće o kontradiktornostima modernog sveta. Ponekad je manje veće. Upravo to važi i za interijer novog Ignisa. Koncipiran je po onom starom, dobro poznatom vicu kada su Japanci u kanister od 2 litre uspeli da smeste 20 litara goriva. Upravo je to Ignis. Spolja je mali, on je svega dugačak 3,7 metara. Širok je kao standardni automobil, međutim, u unutrašnjosti ima prostora mnogo više nego recimo mnogim modelima u B segmentu. Na zadnjoj klupi ima čak više mesta nego kod nekih automobila B segmenta. Recimo primer Ford Fiesta. Na zadnjoj klupi Ignisa se sedi bolje, udobnije i naravno njoj se mnogo lakše prilazi. Znate zašto? To smo rekli u prošlom testu. Zadnja vrata Ignisa se otvaraju pod uglom od 90 stepeni i time se omogućava putnicima da vrlo lako priđu toj klupi i zauzmu svoje mesto. Ova kockasta karoserija koja nekima deluje možda ne tako dopadljivo, je upravo zbog toga tako i koncipirana, da bi bilo dovoljno mesta u kabini. Dakle, spoljašnjost je solidnog dizajna, međutim, unutrašnjost je izvanredna. Ovaj model koji danas testiramo je u dodatnom paketu opreme, a to znači da čak malo ima i šmekerskih fazona. Dvobojna plastika, crno-bela, sve je dobro uklopljeno. Kako to dolikuje Suzuki-u? Zaista je čvrsto, kvalitetno i odlično urađeno. U taj spisak šmekerskih detalja dodajem svakako i centralnu konzolu, koja je koncipirana, možda mogu reći slobodno, po ugledu na Mini. Deluju prekidači kao oni avionski, izrađeni su elegantno, pregledno i vrlo su lako dostupni ruci vozača i njegovom pogledu. Klimatizacija je također dobro organizovana, nema potrebe mnogo tražiti te prekidače, oni su tu, dobro postavljeni i ceo automobil je bar sa vozačke pozicije izvanredno projektovan. Sedi se udobno, sedišta su iznenađujuće velika, komforna i udobna. Instrument tabla je skromna, ogroman kilometar sat, nešto malo manji pokazivač broja obrtaja motora i skroman displej digitalni koji nam pokazuje osnovne parametre potrošnje, pređenih kilometara itd. Ono što sam zamerio i prethodnom Ignisu koji smo testirali, a to je monitor multifunkcionalnog uređaja.
Dobar je, širok je, velik je, međutim, na njemu je sve vrlo sitno, tako da ljudi sa malo lošim vidom u koje ubrajam i sebe imaju problema da nađu određene funkcije. Međutim, navigacija je precizna, a samo njegovo rukovanje je prilično, bar programski, jednostavno. Zaboravio sam kažem i sledeće, bar što se tiče komfora, čak ni prtljažnik ne zaostaje mnogo za standardima B klase. Zapremina je oko 250 litara, sasvim dovoljno za jednu prosečnu gradsku nabavku ili kraći put manje porodice. Evo sad mali intermeco, bar što se tiče našeg testa, da pogledate kako izgleda nehumani prevoz životinja. Zaista molimo sva ova udruženja, tablice tu, nećemo je sakriti. 4 psa su smeštena u prostoru manjem od 4 kvadratna metra. Neverovatno. Pitam se samo da li on prošao tehnički pregled i kako, i da li ima test za ovu, šta možemo ovo nazvati, prtljažni nosač ili kuku, šta li je. Ispod haube imam 1,2 litarski dual jet benzinac sa 1242 kubna santimetra tačno, koji razvija 90 konjskih snaga uz relativno skromnih 120 Nm obrtnog momenta koji se postiže na 4400 obrtaja. Automobil je težak svega 850 kg, tako da i taj mali obrtni moment je sasvim dovoljan za solidno ubrzanje. Vidite, ubrzava sjajno. Pomislit ćete odmah, aha, puno troši. Nije tačno. Na našem testu Ignis trošio tačno oko 5,5 do 6 litara goriva, što je za ovu klasu automobila, mogu reći, prosek i očekivano. Šta mogu reći o manama Ignisa? Svakako je sledeća činjenica evidentna, to je da je Ignis klasičan gradski automobil. Dakle, on nije automobil koji je namenjen za duga putovanja, ali u gradu se snalazi fantastično. Tu ne podrazumijem samo njegov agregat i dimenzije, već i preglednost. Sa vozačke pozicije se vidi i osjeća svaka tačka automobila. Ove velike staklene površine su zaista dobrodošle da bi se dobro videlo šta se sve dešava u gradskim uslovima. A posebna tajna Ignisa je njegova gradska spretnost. U gradu se ponaša kao ribica u vodi. Pun krug obilazi za svega 9,4 metra, tako da kada se s Ignisom pravi polukružno okretanje, deluje kao da se on okreće oko svoje ose. Zapravo u stanju je da iz leve trake se potpuno prestroji polukružno, takođe u levu traku. Zaista dobra stvar za gradske uslove vožnje. Gde još Ignis malo zaostaje za konkurencijom? To je preciznost upravljanja. Ona bi mogla biti bolja, kao i sama dinamika vožnje, odnosno ponašanje na putu. Vidi se da je ovo pravi gradski automobil i od njega čak ni ne zahtevamo tako dobre performanse i dobru dinamiku vožnje. A kada smo već kod toga, do stotke, bar tako fabrika kaže, ubrzava za 12,2 sekunde, a maksimalna brzina mu je oko 170 km na čas. Sa bukom motora nemamo nikakvih problema u gradskim uslovima. Vrede kao mače do nekih 3-4 hiljade obrte. Preko toga ponaša se već malo bučnije, a na otvorenom putu je još dodatno bučniji zbog velikih šumova vetra koji se stvaraju prilikom opstrujavanja vazduha oko karoserije. Nije mu zameriti, da ponovim, ovo je klasičan pravi gradski automobil. A šta kažete, mali gradski automobil možda nije bezbedan. Đavola. Iako je mali, Suzuki Ignis je proglašen za najbolje serijski bezbednosno opremljen automobil na svetu, u svojoj klasi naravno. Dobio je čistih 5 zvezdica za bezbednost, za razliku od recimo jedne Dacia Duster koja je dobila svega 3 zvezdice. Tako da imamo jedan potpuni nonsens, a to je u slučaju sudara, off-roada, velike Dacia Duster i jednog malog Ignisa. Putnici u Ignisu imaju veće šanse da prežive ili da prođu bar sa mnogo manjim povredama. A ta sjajna bezbednosna komponenta Suzuki Ignisa se ne ogleda samo u dobrim bezbednosnim sistemima i uređajima, već recimo i ove dve kamere koje non-stop prate dešavanje na putu i samim tim su sposobna da čak ovaj automobil putem elektronike i kompjutera zaustave u slučaju pretećeg sudara ili ekstremnih situacija na putu. Vrlo interesantna stvar i u ovoj klasi do sada nije primenjena. I na samom kraju da se vratim na sam početak. Pogađate, cena. Već smo rekli da se Suzuki Ignis, bar ovako opremljen, kreće u kategoriji cena oko 12.000 eura. Ima i jeftinijih, ima i mnogo skupljih. Međutim, ukoliko imate taj novac, savjetujem vam da probate ovaj automobil, naročito ako želite ga koristiti u gradu. Zaista je prilagođen i podešen gradskim uslovima,
a bit ćete i zapaženi, udobno ćete se voziti i pokazat ćete svojoj okolini da imate stila.